do načelnika. Mi imamo nameru da urbanizujemo Gračanicu i da na jednoj lokaciji u centru podignemo trgovinsko-stambeni kompleks, jer imamo goruće pitanje sa lokalima i uzurpacijom, znači opštinskog zemljišta koje smeta svima. Znači i ljudima koji žive, smeta i saobraćaju jer su raskrnice zagušene s tim, ali naravno mi želimo da delimo stimulativno te ljude jer oni žive od njihovog biznisa u takvim lokalima, tako da ćemo im dati alternativu da se presele u jednom novom, modernom tržnom centru, u centru Gračanice, gde se lokale moći kupiti na veoma povoljni kredit od poslovne banke sa kojima već sada razgovaramo. Stojanović navodi da, iako je pozivao mnoge, predstavnici Republike Srbije nisu zainteresovani za dolazak u Gračanicu i javni sastanak sa njim. I ovim putem ih pozivam sve, bez obzira što kažu da ne treba. Ne trebamo imenom nikoga da zovemo. Neka izvole, neka dođe da vide šta hoćemo da radimo. Da vidimo da li mogu da finansiraju nešto, da li mogu da pomognu, da li možemo da pomognemo ovim ljudima ovde na praktičan način, znači da li imamo nekih dodirnih tačaka, a dodirnih tačaka imamo samo da li smo ih evidentirali. Na pitanje da li bi posle Mesićeve posete Kosovu on kao gradonačelnik mogao u Gračanici da ugosti Milorada Dodika, Stojanović odgovara. Zašto ne? Ne radi se uopšte o, vidite, koliko god oni imaju političku težinu, ovde dolaze na jednu tehničku priču. Šta praktično njihova poseta može da donese u poboljšanju kvaliteta ljudi koji žive na ovim prostorima? Uopšte ne da li se radi o gospodinu Baracku Obami, Miloradu Dodiku, predsedniku Tadiću ili gospodinu Fatmiru Sidiju koji je predsednik Kosova. Ili bilo kome drugom. Samo da imamo šta to donosi u poboljšanju kvaliteta života kosovskih Srba koji žive na ovim prostorima i svih stanovnika opštine Gračanica. Komentarišući situaciju u Štrpcu oko spora u vezi opštinskih prostorija, Stojanović je kazao da su neslaganja Srba uvek loša, bez obzira na problem. Kosovska agencija za imovinu ima još preko 18.000 nerešenih zahteva za vraćanje bespravno oduzete imovine. Ima zahteva koji već 10 godina nisu razmatrani. Kada je krajem 2007. godine Habitat prestao sa radom, ispomenute UNMIK-ove agencije hvalili su se podatkom da su rešili problem uzurpirane stambene imovine na Kosovu. Umeđu vremenu je Skupština Kosova zakonskim aktom formirala Kosovsku agenciju za imovinu, koja ni do današnjih dana nije razrešila na hiljade sporova. Mi smo još nekoliko puta prijavljivali uzurpaciju stana i što u Raškoj, što na južnom delu Mitrovice, međutim, ni dana današnjeg mi nikakav odgovor nemamo iz Prištine. Poznavaoce ovdašnjih prilika svakako neće začuditi sporost u radu kosovskih institucija, a još manje traljavost u rešavanju sporova u kojima su stranke različite nacionalnosti. Slučaj porodice Milić, prognane iz Vučitrna, koje već 10 godina niko ne odgovara na zahtev za povraćaj stana, je specifičan zbog sumnje da pravdu obstruiraju oni koji su plaćeni da je sprovode. Moj stan blokira Enver Bajrami, koji je šef u toj agenciji HPA, i tako da svaki predmet koji stiže tamo, ja nikad za 10 godina nikakav odgovor nisam dobila. Enver Bajrami, koga naša sagovornica pominje kao uzurpatora stana, radi u Kosovskoj agenciji za imovinu kao šef odeljenja za verifikaciju. I možda upravo ta činjenica razrešava dilemu zašto se ovaj slučaj nije za ovih 10 godina rešio. Na primetbe Jagodinke i Prvoslava Milića, iako smo zahtevali, odgovor nismo dobili ni od gospodina Envera Bajramija, a ni od direktora KPA gospodina Skota Bovena, uz obrazloženje da ne odgovaraju na probleme pojedinih predmeta. Od PR-a agencije čuli smo sledeće. Ako tako nešto postoji, ako neko ima čvrste dokaze, neki podnosilac zahteva ili kogod, znači trebao bi da podnese to nama i na nama je, na našoj instituciji, da mi sve to proverimo i dokažemo da li je to tako i da preduzmemo odgovarajuće mere prema nekom ko takve stvari čini. Ma koliko čvrsti dokazi porodice Milić bili, a svi su izgledi da jesu jer su protiv Envera Bajramija dobili i sudski spor u Vučitrnskom opštinskom sudu, problem je što njihove argumente neko sklanja u sedištu agencije u Prištini. Da tako potvrđuju im i svake nedelje u Mitrovičkoj kancelariji KPA, gde ih osoblje informiše da u vezi sa njihovim predmetom još uvek nema povratne informacije iz centrale.
Nama su svi zahtevi koji su tada podneti za stambenu imovinu rešeni, a ovi novi koji su podneti za stambenu imovinu Kosovskoj agenciji, oni još uvek nisu svi rešeni. Možda bi čak i bilo neke logike da se neažurnost jedne iste administracije koja je radila najpre u HPD-u, a sada u KPA, razvuče čak 10 godina, da pomalo ne čudi agilnost istog osoblja kada je trebalo iz stana vlasnika Albanca u severnom delu Kosovske Mitrovice pod pretnjom prisile izbaciti bračni par Milić u rekordnom roku od samo 24 časa. U četvrtak popodne javili su mi oko 16 sati da ja moram stanarinu da platim za 3 meseca 512 evra. Tako da sam morao u petak da uplatim 512 evra za 3 meseca. Faktički za jedan dan ste morali? Za jedan dan sam to morao da uradim. Od formiranja 2007. pa do današnjih dana, Kosovska agencija za imovinu primila je preko 40.000 zahteva za povraćaj uzurpirane imovine. Interesantno je napomenuti da su do sada svi slučajevi uzurpirane imovine na severu Kosova rešeni. Još je ostalo preko 18.000 nerešenih slučajeva. Možda i ovaj podatak govori o različitim aršinima kada je u pitanju rad Kosovske agencije za imovinu. Krajem nedelje koje je za nama u Štrpcu je gostovao hor iz Rusije Sveti Jovan Damaski. Osim kulturnog, ovaj događaj ima drugi značaj. O čemu se zapravo radi, reći će nam kolega Nikola Krstić. Koncert hora iz Rusije Sveti Jovan Damaskin je u oblasti kulture izazvao tektonski poremećaj u opštini Štrpci. Ne samo zato što je razbio monotoniju koja u ovoj oblasti već duže vreme vlada, već i zbog samog nastupa ovog svetski poznatog hora. Da će to biti događaj za pamćenje, najavio je savjetnik ruskog ambasadora u Srbiji i ataše za kulturu ruske ambasade Aleksandar Nikolajević Konanjihin, koji je predvodio goste iz Rusije. Mi smo doveli ovde na Kosovo hor koji je veoma poznat. I poznat nije baš samo u Rusiji, gdje naravno je poznat, ali poznat širom sveta. I mi bi htjeli prvo da ljudi ovde čuju ovaj hor, i da shvati što mi u Rusiji puno mislimo na Srba koji živi na Kosovo i na bilo koji način želimo da njima malo pomognemo i da uradimo njihov život da bude malo lepše i interesantnije. Međutim, i ovako veličanstven koncert može da itekako ostane u drugom planu ako se ostvari makar i deo zamisli predstavnika Društva srpsko-ruskog prijateljstva koji su i organizovali dolazak ruskog hora u Štrpce. Smo pre svega želi da dovedemo Ruse, da vide šaru, da vide tu lepotu, krasotu, jedinstvenu, da kažem, u svetu po mnogo čemu. I želimo, pošto znamo da je šara strateški jako važna na ovom kraju naše zemlje, na Tromeđi, da ruski privrednici onoliko koliko mogu pomognu da ovaj kraj još više zaživi i da pomognu da se planina Šare razviju jedan divan centar koji će omogućiti da i naš narod tu još više radi, još više pomagne da bi mogao ovde i da živi i da radi i da se osjeća kao svoj na svom. Sve što je pratilo dolazak gostiju iz Rusije je bilo toliko iskreno, snažno i puno emocija, da i članovi hora, kako kažu, nikada neće zaboraviti dolazak na Kosovo i Štrpce. Nam очень понравилось, как нас встречали в Сербии, как нас встречали на Косово и Метохии. Mnogo nam je lepo zato što su nas tako toplo primili u Srbiji i ovde na Kosovo i Metohiji. I mnogo nam je drago što smo imali priliku da dođemo ovde i da upoznamo svoje nove prijatelje. Zauvek ćemo da pamtimo kako ste pevali zajedno sa nama, aplaudirali nam i kako smo zajedno uživali u srpsko-ruskim pesmama. Smatram da će to ostati u mom srcu za ceo život. И вообще в Сербии мне очень понравилось, потому что, ну, во-первых, я здесь не первый раз, во-вторых... Srbi, to je jedan otvoren narod koji ume da voli, uvek radostan i gostoljubiv. Pored njih se osjećate kao da ste kod kuće sa svojima. Очень приятно с ними общаться. Ipak, da sve ne bude kao u bajci, pobrinuli su se domaćini iz Doma kulture Sveti Sava u Štrpcu gde je koncert održan, jer na temperaturi koja je uveliko bila ispod nule, nisu adekvatno zagrejali salu. Publici je i u dogrla zakopčanim jaknama bilo hladno, a izvođače koje iste nisu nosili tokom nastupa, ostalo je da greje jedino ljubav.
Rezanjem slavskih kolača i prigodnim programom sve škole na Kosovu i Metohiji krajem prošlog meseca proslavile su Dan Svetog Save. Kako je ovaj praznik obeležen na centralnom Kosovu, saznaćete od kolega iz